Preko koje životinje pređe najviše pešaka, pitanje je koje mališane navodi na razmišljanje i povezivanje celokupnog znanja. Za studente, dr. Ranko Rajović imao je malo drugačija pitanja, a sve sa ciljem da akademci nauče da razmišljaju na pravi način. Kada sam pričao sa kolegom iz Kine, imamo te kongrese svetske mense, ja njemu kažem da uobičajeno kod nas kada nešto čitamo, ako smo možda malo umorni, da ne znamo šta smo pročitali. On kaže, ne razumem. Čitate, ne znate šta ste pročitali, ja kažem da. Onda mi objašnjava kako oni čitaju. Zapravo oni čitaju na potpuno drugačiji način. Njihov mozak radi i imaju jaku koncentraciju dok čitaju. A to je osnova, to ću danas objasniti, funkcionalnog znanja. Zato što funkcionalno znanje predstavlja paralelne procese u mozgu gde neko mora u asocijacijama da osmišljava, da vidi. Vodeća mesta po funkcionalnom znanju zauzimaju predstavnici azijskih zemalja, dok su naši đaci na PISA testovima godinama na poslednjem mestu. Svrha ove tribine je zapravo da studenti steknu malo šira znanja, znači iz sociologije, iz psihologije, iz poslovne psihologije, iz kulture, iz umetnosti, jer smatramo da je neophodno dodatno edukovati mlade ljude i dodatno uticati na njihov razvoj. Znači, nije samo nauka kao takva, nego mislim da su i tekako važne i ove ostale vrednosti koje nadograđuju moralni kapacitet ličnosti. Možda tribine kao što je ova đacima i studentima ne deluju korisno, ali bi svi oni trebalo da se zainteresuju za funkcionalno učenje umesto takozvanog suvoparnog usvajanja gradiva, zaključio je dr. Rajović.